Dosigli smo taj limit koji možemo prerađivati, to je 5,5 tona mleka dnevno, tako da potrebe za nekim većim angažovanjem i ne postoje trenutno kod nas ovde u školi, odnosno u mlekarskoj radionici, ali uvek dobro dođe mlada radna snaga koja će se ovde i ispraksirati, s obzirom da imamo saradnje sa svim mlekarama. Ali što se na praksi, oni rade, oni su, da tako kažem, naravno, ali, u šekti. Upravo tako, ali mi imamo i 28 radnika, što eto, kroz ekonomsku službu, što vozača, što radnika u radionici, koji se finansiraju iz tih nekih prihoda, s obzirom da mi moramo održavati kontinuitet da bismo ozbiljni bili na tržištu, tako da i kad nema učenika angažovanih na praktičnoj nastavi, rade i ovi radnici. Uvek me interesovalo, gde je linija? Ovo su profesori, ovo su stručna lica u proizvodnji. Kako to razdvajate? Ili imate posebnu službu koja komercijalu, ne znam? Naravno, posebno, znači kao malo preduzeće. Zato smo mi posebna škola, unikatna. Znači imamo službu 12 radnika koji radi isključivo u radionici, imamo 4 vozača, imamo ekonomsku računovodstvenu službu, zaista širok spektar, sve ono što čini jednu malu kompaniju, imamo mi u našoj radionici.